prvo nemam pojma ko je pustio snimke, to nema nikakve veze sa mnom. Očigledno je za svakog mislećeg čoveka i čoveka koji normalno rezonuje da se radi o sukobu unutar vlade, jer niko iz vlade, niko ne bi smeo iz vladinih institucija da pusti takav snimak bez dozvole najviših dužnosnika u ovoj državi, a ja kao predsednik socijaldemokratske stranke u toj debati neću učestvati. Pogotovo neću učestvati u debati koji režimski mediji kreiraju ovog trenutka u javnosti, pokušavajući da prebace pritisak i težište pažnje na opozicione stranke, niti mi to pada na pamet. A još jednu stvar ću vam reći, ne pada mi ni na pamet da uđem u ovakvu vladu, jer je to vlada sastavljena od ovog ljudskog materijala koji imate sada prilike da vidite u našoj javnosti, jer nema nijednog razloga da se kompromitujem učešćem u takvoj vladi, a još mi manje pada na pamet da menjam Ivicu Dačića na funkciji na kojoj jeste.